Luksemburga sutra na stadionu Rajko Mitić od 20:45, direktan prenos televizije Nova S. Obzirom na to da nema novinara iz inostranstva, konferenciju ćemo raditi na srpskom jeziku, nema potrebe za prevodom, hvala. Pred vama su selektor gospodin Ljubiša Tubaković, jedan od igrača gospodin Aleksandar Mitrović. Počet ćemo odmah sa vašim pitanjima i prvo za igrača, a tek posle za selektora. Izvolite, ko će prvi? Repiću. Kako su ti očekivanja od ove utakmice sa Luksemburgom, imajući u vidu i onu prvu utakmicu protiv njih u septembru? Napravili su vam dosta problema u određenom delu utakmice i koliko si zadovoljan učinkom tvojim u reprezentaciji golovima? Rekao si još prošle godine da ti je cilj da jednog dana dostigneš Bobeka, sve si bliže tom cilju. Pa ništa, dobar dan svima. Prvo, što se tiče utakmice, očekujemo se jednu utakmicu protiv ekipe o kojoj sve znamo, o kojoj nema iznenađenja, koja pravo si što namučila nas je u prvoj utakmici, malo posebno u tom nekom, u drugom poluvremenu. Sa sreći dali smo golove na vreme i prvi utakmicu lepo kraju, tako da što se tiče utakmice sutra, očekujemo se isto jedna, mogu kao slovo, teška utakmica, utakmica koju moramo da dobijemo i utakmica u kojoj idemo na tri boda. Igramo kući pred našom decom, da kažem, i šta da kažem, idemo na tri boda i ako hoćemo nečemu da se nadamo, moramo da dobijemo ovde utakmice, prva od njih je Luksemburg, tako da utakmica koju moramo da dobijemo na bilo koji način moramo da uzmemo tri boda. A što se tiče golova, kao napadač uvek možeš nekako više, uvek hoćeš više, tako da sigurno da je mogao još koji gol više, ali dobro, nekad ne treba biti jalav. Lepa cifra i što ti kažeš, sve bliže to nekom rekordu, ali se stvarno ne opterećujem time, znam da imam još dosta utakmica da igram i da će taj rekord kad tada, da ću kad tada da obolim taj rekord, tako da stvarno se ne opterećujem time. Trudim se da odradim ono što selektor traži od mene, da dam svoj maksimum, da pomognem ekipi, ako uz to još dođu golovi, to je perfektno, najbitnije da ekipa igra dobro i da beležimo dobre rezultate. Hvala, sledeće pitanje, Neđo. Kratko ću da postavim nekoliko pitanja. Koliki ti je motiv da nateraš zaposlene u Fudbalskom savezu Srbije da već u petak ujutru promene fotografiju pored koje si se slikao pre neki dan i u nedelju već, možda ili u ponedeljak ujutru da ponovo urade korekciju? Druga stvar, koliko je neobičan ambijent u kojem ćete igrati, da li si nekad igrao samo pred decom? I treća stvar, u isto vreme Portugal igra svoju utakmicu. Igrao si dosta mečeva u karijeri, kada te tokom meča zanimalo šta se dešava na nekoj drugoj veoma bitnoj utakmici za tvoj tim ili tvoju selekciju. Ako možeš da otkriješ kako deluje ta komunikacija i da li uopšte ima komunikacije tokom meča, pitaš li možda ponekad nekoga od ljudi na klupi šta rade oni tamo? Pa evo, što se tiče golova, opet kažem, stvarno se ne opterećujem time. Nadam se da ću i posle ove utakmice ih nateram da opet menjaju te brojeve na zidu i da ću uskoro i da oborim taj rekord o kome se toliko pričao. Stvarno se ne opterećujem time, uopšte mi nije ni, neću kao nije mi u malom mozgu, uvek kad se posljednji gol uvek bude to po novinama, sve bliži gol zabio, stvarno se ne opterećujem time, gledam da se fokusiram na igru, jer ako se kao napadač previše opterećuješ golovima, onda golovi i ne dolaze, tako da se stvarno se fokusiram na igru, na teren, na loptu, dodajem ono što se traži od mene, a golovi uvijek dođu ako radiš ono što treba da radiš. Tako da se stvarno se tim ne opterećujem. Što se tiče atmosfere navijača, nikad stvarno nisam igrao u takvoj atmosferi, ja sam pratio sada i Partizan igrao, čini mi se, dve utakmice. I atmosfera je preko TV-a, koliko sam gledao, bila stvarno fenomenalna. Pozitivna, bilo je jako, jako lepo da se gleda, čuo smo nekih igrača i da se igra stvarno. Tako da, nadam se da ćemo imati lepu atmosferu i
što bi se reklo, bitno je da imamo to sve bolje i ovako nego bez navijača da igramo. Tako da vidjet ćemo kako će biti atmosfera u sutra. A što se tiče utakmice Portugal, igramo isto vrijeme, tako da, pa dobro, zavisi. Mislim da mi prvenstveno treba se fokusiramo da mi dobijemo tu utakmicu. Sigurno da ćemo, što bi se reklo, jednim umom da pratimo i šta se dešava na toj drugoj utakmici. Tako da vidjet ćemo, ali smo, trebamo biti fokusirani da mi odradimo ono što je do nas i da se nadamo. Tako da vidjet ćemo. Jedno pitanje. Ti si svojim učinkom i svojim odnosom prema reprezentaciji učinio da konkurencija za tvoje mesto u timu nije tako oštra i jaka. Znaš na šta mislim? Jednostavno... Pa ne bi se složio što vam. Evo, ja recimo mislim da si ti svojim učinkom učinio da konkurencija za mesto špica u reprezentaciji Srbije nije jaka. Kapitan reprezentacije pre nekoliko dana rekao da je došao u tu fazu svoje karijeri kada mu je mnogo lakše da izađe na utakmicu nego da odradi preko nedelje nekoliko treninga. Šta je to što tebe motiviše i gura, a da dozvoliš meni da se ja držim moje činjenice da stvarno igraš na takvom nivou da trenutno nema konkurencije za tvoje mesto u timu? Šta tebe motiviše i u Fulhamu i u reprezentaciji Srbije za takav odnos prema reprezentaciji? Ja sam sebe prvenstveno motivišao. Da sam sebi najveći protivnik i uvijek se trudim da što se kaže, dobijem tu utakmicu protiv sebe, da uvijek dam svoj maksimum, da igram što je bolje moguće. A ako se uz to još igra za reprezentaciju, za ovaj grb, za ovaj dres, motivacija i želje nikad veće, uvijek ima i na pretek. Tako da, opet kažem, moje je da radim, da treniram, da se trudim, da svaki dan dam svoj maksimum. Što se mene tiče, da ja budem pošten prema sebi, da ja kad završim trening i utakmicu, znao sam da svoj maksimum. Nekad je to dovoljno, nekad nije. A na selektori da izabere ko će da igra i kad koliko treba da igra. Tako da na meni je da, što se tiče da nateram, da selektor vidi da ja dam svoj maksimum, a na njemu da izabera. Konkurencija, ne bi se složio što je konkurencija, mislim da je jaka, što se može vidjeti na svakom treningu. Tako da nemamo šta drugo da kažem, ali motivacija, želje, pogotovo kad nosite dres reprezentacije, predstavljate svoj narod je uvijek na najvećem mogućem nivou. A što se tiče utakmica, mislim, pa i meni je, pogotovo što sam, ajde igram u toj engleskoj ligi u Championshipu, gdje se utakmica igra svaka 2-3 dana, bukvalno, i uđeš u neku rutinu i poslije kad treniraš jednu nedelju, kad igraš jednu nedelju, kad treniraš malo duže, neko to traje večno dok dođe utakmica. Tako da, istino, mnogo mi je lakše da igram svaka 2-3 dana nego da igram jednu nedelju. Hvala. Da li ima još pitanja za Mitrovića? Može, još jedno i da završi. Iako se neđe ima, trening ima da čekao sam ostale kolege, izvinio sam se. Pitali smo također pre neki dan selektora i kapitena pitanje za tebe. Igrao si i u ligi, igraš u zemlji s koje dolaze dva premijer ligaša koje su protiv srpskih klubova u 4 utakmice, u 2 dvomeča napravili golo razliku 13-0. Zbog čega je to tako? Šta je tvoje mišljenje? Pa, sad zbog čega. Mislim da je tu mnogo, mnogo, mnogo faktora. Jednostavno, fudbal, takmičenje u kojem igraju je mnogo jači, bukvalno i takve utakmice igraju svakih par dana, svaki vikend, dok Partizan i Zvezda, osim derbija, mislim da takve utakmice nemaju mnogo. Tako da, mogu da kažem, za te premijerlaše, oni takve utakmice mnogo imaju milion, za njih je to samo još jedna utakmica, dok je za ovde, za naše klube, to jedna utakmica kao finale Lige šampiona, tako da i veći pritisak i navijači i težina utakmice Liga šampiona, tako da mislim da naše ekipe i naši igrači nisu navikli na takve utakmice protiv takvih kvalitetnih igrača i fizički i psihički i po kvalitetu, mislim da jednostavno nismo još na tom nivou da naša liga nije na tom nivou da igra svaki vikend takve jake utakmice kao što igraju Englezi. Tako da mislim da je to glavni razlog što je trenutno razlika
toliko velika. Ali opet mislim da je rezultat malo, malo veći nego što bi trebao da bude. Jednostavno, da su Zvezda i Partizan, pogotovo u prvoj utakmici, dali neke, neke golove na, na početku utakmice, koristili šanse, sve bi to bilo drugačije, ali, ali to je fudbal, tako da šta ćeš. Aleksandar, hvala. Prelazimo sada na pitanja za selektora Tumbakovića. Izvolite. Neđo, ćeš ti prvi? Šta se umeđu vremenu promenilo između ove dve utakmice sa Luksemburgom, ona je u septembru koja je bila vaša druga i možda u malo nezgodnom trenutku posle onog poraza od Portugala? Kakvog protivnika očekujete, da li defanzivnije orijentisanog i imate li još dilema oko sastava, eto nas najviše zanima, a u stvari verovatno je možda i najteža odluka koga na desnog beka, koga tu sad vidite? A ja ću da počnem od ovog poslednjeg pitanja, apsolutno nema više dilemu, pošto je danas poslednji trening, a u isto vreme radimo neke stvari koje su karakteristične za dan pred utakmicu, tako da nemam dilemu kad je sastav u pitanju. Šta se promenilo odnosno na utakmicu protiv Luksemburga pre, to je bilo dva meseca otprilike, pa ne nešto posebno značajno, sa izuzetkom da smo dodatno skautirali Luksemburg, da imamo informaciju o njihovim utakmicama koje su oni u međuvremenu odigrali. Što se tiče njihovog sastava, gotovo da nema nekih promjena. Što se tiče načina igre, i tu nema nekih promjena. Oni su u prethodnom, u oktobarskom sazivu igrali dve utakmice, jednu protiv Portugala, drugu protiv Danske. Obe utakmice su tipične za, za njihov način igre, sa malim izuzetkom što su u pojedinim momentima menjali raspored igrača, tačnije protiv Danske, pokušali su neki novi sistem, da, ajde da kažem. Međutim, ponovo se vratili na svoj karakterističan. Ne mislim da će nešto posebno da se brane. Oni, njihov način razmišljanja kad je, i ubeđenje kad je sam utakmica u pitanju je tipičan. Pokušat će da igraju neki svoj kvalitet sa ovim nekim, mi sad u nove vreme zovemo to neki direktan fudbal, da igraju preko tih polu kontri i kontri. E sad, koliko i mi budemo u nekim situacijama nešto dozvolili, verovatno će biti i opasni kao što su bili opasni posebno u drugom poluvremenu naše utakmice u Luksemburgu, kad smo mi onako uslovno malo pali i malo pala koncentracija i tako dalje. Međutim, mi se spremimo za utakmicu protiv Luksemburga kao da je ta jedina u ovom ciklusu i ja pokušavam da tu atmosferu prenesem i na igrače i u samoj pripremi ovih par dana koliko smo od ponedeljka ovde, samo pričamo o toj utakmici. Kada se to završi, imat ćemo sasvim dovoljno vremena da se pripremimo i za utakmicu koja je u nedelju. Hvala, sledeće. Zovite. Poštovanje selektor, evo, koliko je teško pronaći motiv, odnosno motivisati igrače s obzirom da reprezentacija Srbije zavisi od rezultata konkurenta Portugala i koliko vi zaista verujete da je moguće da Portugal ispusti eventualno dva boda u nekoj od sledeće dve utakmice? Pa na prvo pitanje sam već odgovorio. Definitivno mi pripremamo utakmicu jer imamo odgovornost prema reprezentaciji, igramo za reprezentaciju svoje države i moramo na svaku utakmicu bez obzira na rezultatsku vrednost u takmičenju, a rezultatska vrednost je da svaku utakmicu moraš da dovedeš do toga da eventualno pobediš, ako možeš naravno. I zato sam malo pre rekao u prethodnom pitanju da se pripremamo za Luksemburg kao da je to jedina utakmica u ovom ciklusu. I sve ćemo učiniti da taj deo mog motiva i te psihološke moje pripreme prinesem na igrače, da tako razmišljaju. Mislim da je to jedino ispravno. E sad, ne zavisi to sve samo od nas. A drugo, nisam siguran da mnogo verujem u to, ali verujem u neke druge stvari. Verujem da mi moramo da iniciramo nešto što eventualno može da probudi tu nadu. Svaki rezultat bez našeg rezultata nema težinu. Prema tome, ajmo da završimo, idemo stepenik po stepenik, završimo Luksemburg, onda ćemo dodatno da se pripremimo i motivišemo, ako naravno bude sve kako treba, da završimo i tu drugu utakmicu. Sve ostalo što se desi, to je bonus,
posle celog ovog takmičenja od ovih 8 utakmica koliko smo imali u ovom ciklusu. Hvala. Sljedeće pitanje. Neđo. Ja bih da Saša pitao o Ukrajini, čiste pristojnosti, pošto ste naglasili, neću da pitam ništa o Ukrajini. Pa ne bih ni odgovorio, iskreno. Hoću da pitam nešto o Luksemburgu. Da li je ta reprezentacija ista ili drugačija bez one dvojice braće Til, mislim da im je takvo prezime, i pogotovo jedan od njih je pravio velike probleme u drugom poluvremenu. Obojice imaju neku svoju vrednost. Malo je ubedljiviji taj Til koji se pojavljuje po desnom boku levak, one male desetka, on je malo interesantniji za oko i za nas trenere, lucidan je, ali sigurno da nije ta reprezentacija ista sa njima i bez njih. A ovaj drugi opet ima neku drugu vrednost koja je interesantna za trenere. On mnoge te stvari koje se ne vide, on pokrije, zatvori, donese i tako dalje, i tako dalje. Međutim, opasnost pored njih dvojice preti od ovoga Rodrigueza, koji je ovako jako dobar igrač, koji je naturalizovani Luksemburžanin i tako. Ima tu par igrača koji su interesantni. Ona njihova prednost ovog momenta je to u psihologiji samoj. Oni dolaze ovde potpuno rasterećeni, igraju futbol na jednom terenu koji je jako dobar, koji je veliki i tako dalje. I moramo da držimo koncentraciju tokom cele utakmice. Hvala. Da li imaš neko pitanje? Zlatibore. Izvini, pa ćeš ti posle. Pošto sem dece neće biti druge publike protiv Luksemburga, verujete li da jedna dobra igra, dobar rezultat, možda i ubedljiva pobeda, može da privuče veći broj ljubitelja fudbala za nedelju, za utakmicu protiv Ukrajine, bez obzira što i sami ste rekli da su male šanse da se dogodi na iznenađenje i da u toj utakmici obezbedite prolaz na evropsko prvenstvo? Reprezentacije treba da gledaju, da bude stalno pun stadion. To je moj stav po pitanju gledanosti i opredeljenja. Ako reprezentacije treba se ponašati na nivou nekog patriotizma, onda i oni koji gledaju trebaju da budu na tom nivou. I da u odnosu na bilo kog protivnika stadion bude pun. I svedoci smo svih uglavnom svih utakmica koje se igraju u Evropi pa i u svetu da su stadioni kad igra reprezentacija budu ozbiljno popunjeni, da ne kažem puni. Tako da nije isto kad dođu deca i pitanje koliko će deca biti s obzirom da su utakmice igraju 15 do 9, da je dozvoljen pristup deci do 14 godina, ta deca sutra dan treba da idu i u školu, eventualno i ako dolaze van Beograda, onda je to jedan ozbiljan problem i pitanje je da li trebamo da mučimo tu decu. Tako da, bilo bi lepo da napravi dobru atmosferu, ali ajde, kad smo već kažnjeni, da odradio mi to, pa ćemo vidjeti onda za Ukrajinu šta će se desiti. Hvala, izvolite. Samo mikrofon, molite. Todor, Srpski telegraf. Kako je zdravstveno stanje u ekipi? Pa, da neko nima, mislim da po prvi put za ovo tri okupljene koliko sam ja imao sa reprezentacijom, svi su zdravi. Imamo 25-oricu igrača, svi su u procesu treninga, 22 igrača i trojica golmana, tako da je to ono što je pozitivno. Hvala. Ako nema više pitanja, završavamo polako. Trening počinje za 10 minuta. Vidimo se na terenu otvorenje prvih 15 minuta za medije. Prijetno.